Opština Boljevac je na samom začelju među opštinama i gradovima u istočnoj Srbiji kada je imunizacija stanovništva protiv COVID-19 u pitanju. Podatak da je u našoj opštini vakcinisano svega 34% punoletne populacije je poražavajući, istakao je dr. Nebojša Marjanović, predsednik ove opštine. Na teritoriji opštine Boljevac do sada je obe doze vakcine primilo 2670 punoletnih građana, a samo prvu dozu 2964 osoba. Treću dozu do sada je primilo manje od 200 građana. Mi imamo u ovom trenutku oko 30 i nekoliko procenta, 34% vakcinisanih građana sa dve doze vakcine. Negde oko 200 i nešto ljudi primilo je i treću dozu, ali dakle taj procenat od 34% svrstava nas negde na začelju po procentu vakcinisanih građana u Srbiji. Dakle, jedna smo od opština koja je negde na začelju, nekoliko možda opština ima koje su i gore od nas, ali nama to nije za utehu. U istočnoj Srbiji, računajući ova dva okruga, Borski i Zaječarski, sasvim sigurno imamo najmanji procenat vakcinisanih i ja kao lekar po struci, dugogodišnji, stvarno teško to nosim, tu činjenicu. I kada pričamo dakle o tome kako Boljevac prolazi kroz epidemiju ili pandemiju, nemamo neke druge, hvala Bogu, velike posledice, osim što smo izgubili nekoliko ljudi, nekoliko naših sugrađana, ali taj procenat ponovo je i procenat obolelih isto tako je uglavnom ispod onog republičkog proseka. Dakle, imamo možda i jedan paradoks, ali ja sada ne bi o tome. Vakcinacija sasvim sigurno štiti, jedna od najvažnijih preventivnih mera, da se izbegnu teške posledice, da ne kažem da se izbegne eventualno smrtni ishod, i tu nema pardona. Interesantan je podatak, kaže Marjanović, da su nasuprot građanima zdravstveni radnici svi vakcinisani i taj procenat iznosi 100%. Ta činjenica da imamo najmanji procenat vakcinisanih, ta činjenica da su i zdravstvene ustanova, evo juče smo imali štab za vanrednu situaciju, gde stoji da na moje pitanje da li su svi zdravstveni radnici vakcinisani, odnosno koji je procenat među zdravstvenim radnicima koji je procenat vakcinisanih, odgovor sam dobio da su onih 100% vakcinisani. Zdravstveni radnici u našoj zdravstvenoj ustanovi 100% vakcinisani, što je fantastičan jedan podatak. Ima nekoliko nezdravstvenih radnika iz naše zdravstvene ustanove koji nisu vakcinisani. Dakle, i zdravstveni radnici, i ja lično, i možda moji najbliži saradnici, predstavnici mesnih zajednica, omladina naša, pokušava da, Crveni krst, pokušavamo da zamolimo sugrađane da razumeju značaj vakcinacije. Ali to nam jednostavno ne polazi za rukom, odnosno jedan procenat, odnosno taj značajan procenat ljudi još uvek ne može da se ohrabri i da prihvati vakcinaciju. Od početka septembra u Boljevcu je zaraženo više od 70 ljudi, 12 je na bolničkom lečenju, a među inficiranima je i 7 dece. Zabeležen je i jedan smrtni slučaj.